Tresla se bela kuća. Pre početka emisije Pretres nedelje sa Milanom došlo je do žestoke svađe između lepog Miće i Zorice Marković i zato što je Miće čuo da je Zorica nešto pričala o Ivani Šopić. Gde ti onaj što te k godinama urle Miće? To je bio moj muž, navele pevačica. Vraći pare ljudima p smrdljiva krmačo, vrati konju glavu, zakuni se krmačo, ponavljao je on. Pozdravite šerif Konjević, rekla je Zorica. Gde su svi što su te poštena ženo, urlao je Miće. Ovo je užasno, a ovu užasnu situaciju možete pronaći na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.